Lepša biti prevarano ako značajno je bila i nema mnogo gradova u svetu, nema mnogo naroda u svetu koji imaju ovakvu prošlost, koji imaju takvu tradiciju i istoriju, a ovaj dan koji obeležavate kao dan opštine Drvar i dan borbe, početka borbe za oslobođenje fašizma, veliki i značajan dan. Veliki i značajan zato što je narod ovog kraja, srpski narod, pre svega ustao da se bori protiv fašizma. Fašizma koji smo videli koliko je zlo naneo svetu, kolika je pošast za sve što je dodirno i baš zato je veća žrtva i zbog toga je veća borba našeg naroda koji se podigao da pokaže da je slobodarski, da je spreman da daje svoj život u takvoj vrsti borbe da odbrani svoje ognjište, da potera okupatora i da pobegne. I uspeo da to uradi. Nekima ostavljamo drugima da prekraju istoriju. Neću da govorim detaljno o njima. Oni ne mogu da izbrišu sve ono što ste vi uradili i sve ono što je narod uradio u borbi protiv fašizma u tom periodu. Baš od takvih čujemo i kada predsednik Vučić dođe u Drvar, kada dođe da pomogne, kada dođe da investira, kada dođe da svojom energijom, voljom i novcem pomogne da se ovde živi bolje i kažu red, ognjišta, red investicije. Takvima poručujemo da se srpski narod ne stidi svoje istorije. Mi smo bili i ostali antifašisti, za razliku od nekih drugih, i baš zato ne smemo i ne moramo da zaboravljamo svoje ognjište. Srbi su se nakon poslednjih ratova u Drvar vratili na svoje vekovna ognjišta sa kojih su bili proterani, ne na tuđan, na svoje ognjište. I čuli ste ovo što je načelnica rekla, ona je više puta to u svom govoru istakla, mi danas moramo da vodimo jednu drugačiju borbu. Borbu za ekonomiju, borbu za nova radna mesta, borbu za više investicije. Da svi zajedno, i ljudi koji žive u Drvaru, i naravno uz pomoć Srbije, jer Srbije ne zaboravlja svoj narod, mi hoćemo najbliže moguće odnose sa Bosnom i Hercegovinom, ali ne može niko da nam zabrani da volimo Republiku Srpsku i ne može niko da nam zabrani da posebno investiramo tamo gde živi naš narod. I to ćemo nastaviti da radimo.